pesma kao lek. Pesma kao lek. Zaborav sve leči, a pesma je najlepši način zaborava, jer u pesmi se čovek seća samo onoga što voli. Autor i voditelj emisije Goran Milošević. A ja sam tu, dragi prijatelji, da vam pesme skromno najavim, preporučim i pre svega na zdravlje prepišem. Pesma kao lek. Dobroveče, dobri ljudi. Dobroveče, narodnjački svete sa dugine planete. E sad, da je na mom mestu Boris Aranđelović, verovatno bi zapevušio odmah na početku: o, kako ste ljudi moji. Ali pre nego što mi krenu suze, ja ću reći da je moj gost, pre nego što ga počastim svim drugim epitetima, reći ću samo da je sigurno najveći roker od svih narodnjaka koji su gostovali u mojoj emisiji, što mu i ne pada tako teško, s obzirom na ćiriličnu težinu mojih dosadašnjih gostiju. Ali ovo će biti potpuno drugačija emisija. Ne u smislu gosta ili priče, nego u smislu muzike koju ćemo slušati. I zato neka počne šumadijski bluz. Večeras Šumadija peva od sreće. Moj uvaženi Mirko Glišić, dobrodošao. Hvala lepo. Samo što se ne zaplaka. Našao si me sa ovim šumadijski bluz. Pa i mene si rasplakao. Pa da, taj šumadijski bluz... Aj malo. Taj šumadijski bluz... meni je zadao točak zadatak da napišem šumadijski. Da li ti znaš od svih ovih, naravno, da ne pominjem ja sad i Crnu damu i Dajre, normalno, mega hitove, ali kada bi me neko naterao pod pretnjom streljačkog voda da odaberem ipak jednu pesmu od grupe Smak, kao i stopa biram šumadijski bluz. Veruj mi da si hiljaditi koji to isto kaže. A ta je pesma meni, što se tiče zagrebačkih kritičara, doneo dosta neprijatnosti. Pročitao sam. Šta su sve pričali? Aj za one koji ne znaju. Ali to je zbog toga... Jesi sećaš malo ti kritika? Kako se ne sećam? M šumadijske, M blues. Jel tako veše i potpisano koliko pa se sećam? Pa da, to kao. Dakle, sad to kao da, nažalost, ima, neću sada pominjem imena, i Glavan, Vrdoljak, neki nisu ni živi, nije bitno. Ta je priča počela iz Zagreba, pa su neki beogradski preuzeli i pravili svoje ime na temeljima te neke negativne kritike. Unižavanju šumadijske pesme. Jer kasnije, ja sam daleko više narodnjaka napravio i napisao, ali je koren baš u toj pesmi. Ja sam razmišljao kako može čovjek da se osjeća u inostranstvu. Meni je nešto sam osjećao kad dođem iz Kragovca u Beograd i nisam mogao da napišem pesmu u Beogradu dok ne dođem do Mladenovca i ne ugledam Šumadiju. Hoćeš li za moju dušu i za svih tih hiljadu ljudi koji su ti to rekli da izgovoriš tu pesmu ovako u kameru? O, kako ste ljudi moji. Jedna soba, drugi sve. Ja sam sam u svojoj čoji, gledam tuđi trocajet. Poklonio bih čak i život da preskočim stari plod. Pa nije moglo da sam ne preskočim, da preznam. Teško je govoriti, ali i drugu stranu. Sanjao sam žutu dunju, zemlju moju zelen gaj. Video sam sjajnu munju, dragi dalek zavičaj. Neko mi u snu priđe i reče: stranče, dobroveče. O, imaš lepa kola, stranče. Sigurno si sreća ti. A ja uplakan, rekoh jadan:
dajem je za tvoj jedan dan. I onda je tu dolazilo do te greške. Svi su mislili da je kola za jedan. Dajem je. Dajem je, dajem sreću za tvoj jedan dan. Eto, to je koren svih budućih pesama do one... Znači, otkrio sam ti žicu. Otkrio sam ti žicu. Svaka čast. Dragi moj Mirko, kako si uopšte, ajde da kažem, počeo da pišeš za antologijsku grupu? Evo, pitanje se prosto nameće. Ima jedan vrlo kratak uvod. Moj, pod navodnicama, ludi otac, za razliku od majke koja je imala tragediju dok su bili mladi, sestra je nastradala na nekom vitlu, nemam pojma, pa brat posle, tokom rata i tako dalje, nikada nisam čuo da peva. Nikada, majku. A otac nije prestao. Izmišljao koje što. On je, rekao ludi, dao biciklu u to vreme kad sam ja imao, ja sam rođen 6. avgusta 1949. godine. A 6. avgusta je bacena bomba na Hirošimu. Tako nekako. Enola Gay. I našao je zlatan sat. Našao, nije kupio, dakle, kupio. I on je dao biciklu sat sa jedan gramofon. I to sam ja na veliki otpor od babe bio da ja to ne pokvarim. Puštao sam i prvu pesmu koju sam čuo, Dunave, Dunave, Tijevo dolana. Da, pomet. Odatle je to počelo i posle toga sad se vratim na ovu priču. Naravno, trebalo je da se ide u školu. Bio sam dobar đak. Ja sam inače iz okoline Kalenića, iz Županjevca Glišić. To je, tu postoji Jerinin grad. Čak se istorija govori da tačno ili ne, da je odatle carica Milica, baš iz tog grada. Tu postoji crkva, postoji škola. Ja sam prvi razred tu završio i kad su se moji selili u naselje, kako su, da će biti buduća zastava, Fiat. Pa se posle ponovo selili. Sve te selitbe su imale uticaja na mene kao mladu, na osjećanje i daj dalje. I dobro, to se skupljalo u meni. Pesnike kao pesnike, volio sam neke uvrnute, Jevtušenka recimo, u autobusu se klatimo, klimamo i tako dalje. Tako, zanimljiv mi je bio, volio sam i Duška Radovića, imao je vrlo nešto specifično. Što bi rekli, kratke, ali... Kratke, jasne, nema ono što kaže, da ne nabrajam redom i tako dalje. Ali u principu nisam naročito volao poeziju kao poeziju. Jedan si od retkih koji ne pomenu Jesenjina, na primjer. Pa, i svaka ti čast na tome. Nisam. Jedan si od retkih. Znaš, obično svi ovi pesnici, znaš, kao Jesenjin je naš tata. Znaš li sam tu priču? Pa meni je Branko Miljković, pošto je Višlija, meni je to veći utisak. Ma nema dalje. Ali, recimo, kad već pričam o tome, ja sam, pošto mi je supruga radila u knjižari, sve mi je bilo pri ruci i gitaru akustičnu sam svirao i zlomio sam, da ne pričam kako, na vrlo ružan način ovaj prst. I kad sam čuo točka kako svira, ja sam pao u nesvest. Ali sam, kasnije kad sam pravio muziku, naravno sviram tu... Znači, uz moju pesmu. Uglavnom si komponovao na gitari, to hoćemo na gitari. Na gitari sam komponovao. Znam, uz neku tešku muku, da ispišem skalu, ispišem note. Što bi se rekao, da raspišeš note, jel da? Za pismene muzičare u studiju. Jeste, ali ovi moji što su pevali, ovi 250, nijedan nije. Samo za da pročitate tekst. Tako da je... A pitao si me za početak. Jeste. Vezan je za jednog tvoj kolegu. Ajme, nađi. Vodio je emisiju, vrlo slušan na Radio Kragujevcu, Milan Šerifović. Evo ovako, koristim priliku da pozdravim mog dragu šerifa, pa ka... Šerif i ja sam... Kako veše? Autogram. Autogram. On je sedeo iza mene. Malo je bio niži i ovako, ja sam ga zvao Zrno. Jel? I jednom prilikom snimili su, oni bili, Smak je, Boris je došao u Smak i tako da, snimili su prvi singl, drugi, nemam pojma,
ovaj, i kad sam čuo ulazak u harem, otkrio. To je drugi. Sam ja slušao. I sad, kaže, sudbina. Meni, kad me pita neko, jel veruješ u Boga, ja kažem, zašto bi verovao, ja znam da Bog postoji. To je moj odgovor. Znači, ispred Doma omladine gde su oni vežbali. Slučajno sam, ja sam bio u crkvi, to je blizu crkve, upalio sveću, da prošetam i nalazi Miša, šerif. O, gde si školski, šta radiš? On već zvezda radijska. Da, pa znaš ti šta je to bilo tada. Nema, to je da. Rekao, mnogo mi se sviđa, ma kaže, dobro sviraju, imaju dobro gitaristu, sve to. Rekao, ja bih probao da napišem neku pesmu za njim. Pišeš pesme? A ma da li pišem ili ne pišem, probavi. Ajde sam. To je bilo sve u trenutku. I mi uđemo u podom dole, oni sviraju i kaže Miša njima, oni su njega uvažavali, ovo je moj drug, on piše pesme. On voli, pita me točno šta voliš. Naravno, Beatlesi su nas potukli. Pa šta bi drugo? Pa naravno. Rekao, ja sam voleo Chuck Berry-a, Bo Diddley-a, volim, nabrajam, Five-Pets Domino, ovo ono. Ali, volim i bosansku muziku, i srpsku. I Sevdah, ba, a? I Sevdah. I to je posle Goran mnogo koristio, Tom Bregović. Tako je. To ime je. Tako je. Ovo, ja mu tu čestitam, sve je to u redu. Istim, Točak je originalniji, on je baš ono, ne možeš da ga... I tako se mi rastanemo, pošto sam ja radio, završio građevinsku tehničku školu u Kragujevcu i počeo studije u Subotici i pošto sam položio betone, ovo ono, nije bilo inženjera, nije bilo tehničara i pozovu me na posao i pošalju me u Pirot, neki most da... na Nišava 4 se zvao, ne znam. I onako mlad, 22-23 godine, koliko sam imao. Odem tamo da to radim i posle jedno 2-3 meseca zovem kući, naravno, devojku, nisam bio ženjen, Svetlanu. Šta ima novo? Kaže, zvao te pevač Smaka. Boris Aranđelović. Ja nisam mogu da spavam te noći. I onda sam otišao kod njih, oni su već dovršili prvi album, dogovorili u Ljubljani i ovo ono. Izda za RTV Ljubljana, tako je. Bilo je, sad ja ti ne dozvoljam da postavljaš pitanje, ali nam ime će... Samo priče, zadovoljstvo je slušati. I bilo je jedan divan bluz u parku. Svako je imao, Točak je bio za to da se pesma zove Bluz u parku, 7-8 minuta, on to svira. A ja sam imao školskog druga koji je iz ljubavi postao beskućnik. To sam pričao za film o Borisu koji će biti. Iva, divan čovek, emotivan, bio super đak, mašinski tehničar, mislim čak da je višu u mašinsku završio. I živo je na ulici. Ja sam jednom prilikom razmišljajući kako bi to sad pisao Bluz u parku, njega u Kragujevcu postoji veliki park, ima par parkova, ali taj veliki blizu Šumarica park, ima jedna česma i vidim on leži na klupi pored te česme. I vidim ja njega. Gde si Hampi? On me zvao Hampi po Hamperdinku, jer mi smo više volili njega nego Toma Jonesa. Yes. Jer Tom Jones je mnogo Dilajla drao, ovaj je bio pevač. Bio pevač. I zvao me Hampi dok smo bili momci. Ono, rekao, šta radiš Hampi, kako si? Jel imaš sve šta ti treba? Ma dobro. Ima. Sve mi lepo. Nek ide dok ide i tako dalje. I malo sam sedeo tu sa njim. I imaš li, sanjaš li o nečemu, onako. Pa kaže, valjda me čeka raj. Raj. I ja krenem u glavi san, rajski dan. Molio je, sivi jad, poliga, pa bez nade. Bez nade doziva sve nomade. Ne usamljene, ali nomadi nisu mogli da stanu u muziku, pa smo doziva sve, što podrazuma sve. Opet sam, suza i žar, zelen majski bluz, donosi dah, ustaje Iva.
i tu čele, cvet u hladu, sve se budi, opet voli ljude, cveće, ja s njim. Podigao sam ga i šetamo. On nije teo da ustaje. I tako je, na jedan neverovatan način, milo mi što imam priliku... Život da, iskreirao tvoju prvu pesmu za grupu Smak, možemo tako da kažem. A pre toga sam već počeo onu prvu Perle da pišem. Imao sam ideju da što više bude reči koje su opšte. Bravo. U Perlu. Pa kaj, u Riju, jer se Brazil Karneval, da znam sam predstavljeno. Džambo i Samba, iz Bahije vidi se sve. Titra bilo, žene se molili, titra bilo dok moli se sve. One nose vatru u svojim srcima, svoj dug prema precima. Mbibo, šefe, ja ne mogu to da podijem i bude tvoj sto. Zato gledaj Perle na vratu, igru nogu, bosik u blatu. Brazil karneval. I dok u mom oku izvire sjaj, da mi čujemo pesmu Složit ćeš se, koja je, čini mi se, zadnjih godina gotovo pobedila Crnu damu, a to su Dajer. Ne znam da se slažeš. Potpuno se slažem. Različitog su poređenja, mislim, sigurno. Različitog stila. Ovo je teška rock pesma, ovo je slušanija, popularnija, to jest. E, tu je sad odigrala veliku ulogu moja supruga Svetlana opet. E, da mi prvo čujemo Dajre, malo da čujemo muzike, a onda pričamo o supruzi i njenoj ulozi u umetničkoj večeri mog uvaženog gosta, gospodina Mirka Glišića, kao što rekoh, ubedljivo najvećeg rokera, bare od svih do sadašnjih mojih gosti. Pa dobro. Tu nema nikakve diskusije. Od gosti. Slušamo. Pesma kao lek. Eto, poštovani prijatelji, bila je to zaista legendarna numera Dajre. E sad, gledamo ovde, ovo moramo da zoomiramo naročito i hvala ti na ovoj knjizi, kao da si znao šta volim da sakupljam, pored ploča, naravno. A, vidi, Crna dama. A koja bi druga, jel da? Ovo je, dakle, samo da kažemo, knjiga tvojih pesama isključivo napisanih, da kažem, u oblasti zabavne muzike, jel tako? Tako je, pop-rock muzike. Pop-rock muzike. E sad ovako. Kažu da u suštini nema glupog pitanja, ima samo glupih odgovora. S čim se ja kao autor i voditelj radijski i televizijski ne slažem. Jer može da bude i tekako glupih pitanja. Bog da mu dušu prosti, legendarni Toma Zdravković, kad mi je bio gost na studiju B, znaš šta mi je rekao? Kad sam ga pitao koje ti je najgluplje pitanje mojih kolega, on je rekao kao i Stopa, kad me pitaju da li ti je pesma autobiografska. E onda se ja setih legendarnog francuskog pisca, čoveka koji je na pitanje ko je to Madame Bovary, a Gustave Flaubert je rekao Madame Bovary, to sam ja. Da. Pazi taj odgovor, pazi. Madame Bovary, to sam ja. Koliko je to genijalno, čovek. E sad ja tebe, dragi Mirko, pitam ovako na prvu, pa makar bilo i glupo, ko je Crna dama? Crna dama je Jacqueline Kennedy. Eto vidiš. Tačno. Eto vidiš. Znači, nju sam imao... Pa samo zato da si došao u ovu emisiju, pazi, to mnogi ne znaju sad. Ovako, kao i Stopa te pita, ti odgovaraš kao i Stopa. A mnogi ne znaju, to ćeš se složiti. Ne znaju. Ne treba ni da pričam, stari znaju, mlađi ne, ona je francuskim poreklom i tako dalje, znači ima smisao za estetiku, ima manire, udata za najpopularnije američkog predsednika, nažalost stradalog, tako. Pa je posle toga uspostavila vezu i udala se za čuvenog Aristotela Onazisa, i ona je bila u broj jedan u jet setu, je li tako? I dok zamišljao sam kako bi bilo da sam ja Onazis kao ovaj za Madame Bovary. šta bi bilo, dobro, tad sam već bio ženjen, dobio decu i tako dalje, i stavio sam se u tu ulogu. Taj čovek je imao sve i nastradao kako je bilo njen taj prvi muž. Međutim, Ari je kupio ostrvo i oni su se tamo provodili, gledao sam
filmova i tako dalje, njihove fešte, Kan, Monte Carlo, sve sam to obišao. Odmah da kažem, tu sam stucao pare. Jel jesam? Na obali. Čak sam si kocku Monte Carlo, ono, na ove obične mašine. Na obične mašine, da. I glavnu premiju nisam uplatio, nisam dobio, ali nije važno. Ovaj, znači, odatle dolazi taj moj džep. Da. Crna dama zna, voli moj džep, jel da? Da, vole. I to je, kad je album izašao za evropsko i američko tržište, pošto je Black Lady na engleskom bi značilo otprilike crnkica, a ja nisam mislio da je crnkica nego. Tako je. Onda su je nazvali Devi Lady. Mm-hmm. To mu dođe kao djevolje. Kao djevolje. to je ovaj, što se tiče crne dame. A ostao sam dužan za... Jeste ovaj uticaj supruge. Uticaj supruge, da, eto. Zato što je radila u knjižari i ja sam pokupio, mnogo sam voleo, ovaj, kad sam studirao i pročito dalje, istina da li nije, da je ovaj... da su ti andaluzijski cigani vrlo zanimljivi zanimljivi od Komanča i od Apača u stvaranju. On je u stanju da umre dok nešto stvara. Koliko je umetnost u njemu iznad života. Iznad života, bravo. Da. Bravo. Garcia Lorca je njih predstavljao, nažalost i on je nastradao. Mnogo ima, ljudi malo vrede. Generalno, evo sad gledamo gužve neke po Ukrajini, ovom, ono. Mislim, malu vrednost ima kad mi ne možemo da se dogovorimo. Barem da se ne bijemo. Ljudi, to... nije fair, čovjek živi kao zver. Kao ker. Ali ja dodajem i zver. To si, bravo. Ne, ozbiljno ti kažem. Bravo, ja. Pazi, dugo sam razmišljao taj tvoj stih. Svaka ubita. Čast. Ne, ozbiljno ti kažem, ovo sam sad namjerno rekao. U ovoj mojoj emisliji, nije lapsus. Nije lapsus, kod svaka mene se malo i misli kad svaka se priča. Svaki čas sam u ovoj mojoj emisliji. Zašto emisliji? Pa poštovani prijatelji, razmišljao sam, pazite, kaže, kakvi su to tekstovi? Kaže, ljudi, nije fair, čovjek živi kao ker. A ja onda razmišljam, pa da li je možda ta misao preteča pesme Pogledaj dom svoj anđele? A ti si to napisao koliko godina pre Bore? Jedno, aj sad, da ne brojimo, ali. Pa sigurno toliko. Sigurno. Pa ti vidi. Da, ali je, ja sam spavao sa Lorkinim knjigama i pesmama da bi pa čuje se za nas koji to upijamo. Pa čuje se. I onda mi je bilo smešno kad neki kritičar, nije neki, nego ti dva, tri što su bili, mislim, nebitni. Svaka čast njima, ali ja sam znao šta je majka svega toga. Veruj mi, nema dve reči iz Lorkinih pesama. Reči, a ne stih. Naravno. To je... na Borisovom grobu piše Dajre. Zato sam i zastao sad ovo kad sam krenuo da govorim, setio sam se Borisa, da, to je zajedno. E sad ovako, da se još malo vratimo crnoj dami. Pomenuo si Indijance, sad naravno, gde je njihova mitologija, istorija i tradicija. Naravno, tu je i priča o Jimiju Hendrixu, ili tako, za one koji ne znaju, on ima indijanske krvi. I tekako ima indijanske krvi za sebe. E sad ovako. Pošto si vek proveo sa Smakovcima i naravno sa legendarnim Točkom, šta je mita, šta je istina u tom susretu Točka i Jimija Hendrixa? Ajde da kažemo, tvoja neka saznanja u vezi toga. Pa ja o Jimi Hendrixu znam sve o sviranju, znam ponešto... Mislim, sad ću stvarno da kažem nešto, razlika u tome što je Točak sve ovo stvorio bez droge. Ne znam da li je to važno. Krucijalna lautivera, što si to rekao. I živ je, da mi je još živ i zdrav. Evo i s moje strane. I mogu da kažem sad prvi put da će za Đurđevdan, tako sam obavešten, da će
ova moja knjiga, ta ću da bude promocija u Kragovcu, i da će, to je 50 godina od osnivanja grupa Smak. Tako je, tako je, tako je. I on će da... A ovako je sve počelo. Je li ovo prvenac? Ja mislim da ovde Biska i tako dalje, tako dalje. Posle ide ulazak u harem i sve se ma to redom poređao, ja mislim, otprilike i tako. Evo, samo da pokažemo, poštovani prijatelji, ovo je Poleđina, ovo je ta udarna četvorka. Mislim da, sad mogu da budem i grešan, ali sam juče pročitao, baš mislim u tvojim novinama, da je bio neki prikaz ili u nekim drugim, da je Jimi Hendrix je dobio za prošlu godinu 80 miliona dolara autorskih prava. I njegova majčevina. Znači, vraća, i tu ima neke razlike između Hendrixa i točka. Ima razlike. Velike razlike. Ali njegovi po maminoj liniji nisu dobili ni dinara. Pomoću neke fore, nemam pojma. Jer on nije uspeo to da ovo stavite. Pitao si me da li imam crnu damu, evo je. Evo vidiš. Naravno, prvo se pojavila na singlu. Da, i sad vidiš ti šta znači, što bi rekli braća Cigani, dotrajalo od upotrebu. Vidiš ti ovo, razume? Yes. Sve druge ganc noga, ali ovo stvarno puštano. Da. Nema dalje, znači, to je, kad se pojavi. Ima jedna priča zanimljiva, kad smo išli, to je išao sam ja u London na snimak. I da ne ređemo sve, ali ja ne, tu su sve. Dakle, Crna dama je snimena u Londonu. Morgan sudima. Jesi prisustvo to? Baš si bio? Jesam, bio sam skoro mjesec dana smo bili. Jesmo napravili veliki trošak, ali veliki zarad. Bilo je stvarno. Ali je bila jedna situacija na Heathrow, aerodromu. Prolaze oni, meni ona kapija. Šta je, skočiš oni Bobi na mene. Pretresu ima, nema ništa. Ljudi se mozga ne nosi ništa. I jedan uvati za ruku. Vostok! Sad, ruski, ima neku materiju unutra koja daje znak da... I ja uvatim onaj Vostok i skirem. I prođemo. Taj producent je bio fenomenalan i stvarno isproducirao Borisu glas. Ja sam pomagao koliko je bilo potrebno. Kad su nas imavali na engleskom, nisam bio, jer su oni to napravili prevod tamo i tako dalje. I to je sad neka druga priča. Koliko ti u životu znači pesma Ima nešto u tebi što nikom poklonio ne bi? Meni znači mnogo. Za mene je jedna od najlepših pop-rock balada svih vremena. A verovatno nisam jedini koji to kaže. Jeste, to sam... To je... Kad sam prekinuo saradnju sa Smakom, nebitno je, hteli su da probaju nešto drugo, nije bilo svađe. Čak sam se poslije vratio i napisao profesora. Molim lepo koji je. Tako je. I ja pođem za Skoplje da tražim Vlatka Stefanovskog, čuo sam da znaš što... I dođem do Paraćina i skrenem za Zaječar. Eto vidiš. Kako je svet mali. Kako je. I pozovem ja Mošu, Mirko Glišić i ovo ono. Samo da kažemo Momčila Radenković, je li tako? Jeste, Momčila Radenković, nažalost. Nažalost, više nije živ, ali to je sad posebna priča. Pričamo sad samo o toj pesmi. Mada je super finale A1 i bila je prva na top listi. Jeste. U Sarajevskom Venu, u mnogim drugim. Međutim... Ali ipak je ova pobedila Ven, to moraš priznati. Ona je pobedila, ali ona ima majku. A majka je pesma od Beatlesa koja kreće Postoji nešto kod tebe što me očarava. Da. I nosio sam to. Postoji nešto kod tebe što me očaralo. To mi se isto desilo. Bila je Weather Report grupa. Imali su basistu, mislim da je Jaco Pastorius svirao. Imaju jednu temu. Svi sviraju, duvaju, sviraju. Stanu i on odsvira na njegu. Pap, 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 pap. I to me proganjalo i ja, Amsterdam. Ali pre Amsterdama, da mi čujemo ovu laganicu za sva vremena. Dakle, ima nešto u tebi što nikom poklonio ne bi i da kažemo zvanično grupa Zlatni prsti. Zlatni prsti. 79. godina prošlog veka. Produkcija PGP RTB. Da kažemo sve pojedinosti. I Crna dama. Kako ne. Ima nešto... Pesma kao lek.
Eto, čusmo dakle i ovu divnu laganicu, ima nešto u tebi što nikom poklonio ne bi. E sad će za mnoge tvoje okorele narodnjake koji poznaju samo tvoj narodnjački opus uslediti još jedan šok. A to je pesma za Slađanu Milošević. Pa to je verovatno i njena lična karta na neki način. Ne na neki, nego skoro na svaki način, jel da? Pa sad, dobro. Amsterdam, jel da? Da. To je... Tu si već počeo da kažemo i da komponuješ, jel tako? Ja sam non stop komponuo. I učestvovao sam u stvaranju pesama na neki svoj način. Ne oduživam ništa, ni može, ni točko, ni... Naravno, sve je naravno. To, sve. Naravno. I čak je i u tom aranžiranju bio sam uvek prisutan. Jedno tri godine nisam se odvajao od točka, da sam se posvađao sa ženom. Jer on svira, stop, to je. Znači, više se vezao za točka jedno vreme nego za ženu. Mora da bude ogromna ljubav, da bi se nešto stvorilo. Naravno, veliko. Naravno. Sve se rodilo iz ljubavi i bola, pa i deca, Jovan Dučić. Bravo. Amin. Kažem, tad je sam proganjala me ta tema, ali sam već sve bliže bio ideji da sam pravim sebi svoje pesme. I pozovem jednog mog drugara Peru i uzmem gitare mi i otpevamo mi to. Tačno znam zašto voliš. Kaže ono, ovo je bre strava pesma. Zove Marinu Tucaković. Mi smo se već znali. Koja je tad pisala isključivo zabavnu muziku za one koji ne znaju. Da. Dakle, sad govorimo o 80. godini prošlog veka. 79. 80. Tu je negdje. Tad se Tito razbolao, izašao Amsterdam, izašao profesor Smak i album Nohal. I album. Pa nema dalje. Ostaje mi ovo. I šest meseci niko ne pušta ništa. Oštetili mi za 100.000 marka. Čoveče. A nebitno, nije bitno. Što bi se reklo, baš tad kad te krenuo stvaralački gejzir, evo ja malo pesnički da se izrazim, umre Tita. Upalim ja Fiću iz Svilajnca. Bio sam na terenu u Svilajncu, koji je vrlo bitan za prelazak u narodnjake, posjećaj. Tako je. I dođem ja kod nje kući. Imam rekao pesmu da čuješ za Slađanu. Pa mi smo završili ploču da čujemo. Hit je uvek hit, tako je. I dođem ja kod nje, nije bilo uzeta, znao, kod majke živjela, neka je laka zemlja, divna žena, bila stvarno. Mogu da se istuširam, ja rekao. To je čuvena priča, ta peda ne govara, i stalno priča o tome. Istuširam se ja do tema. I onda, nije mi pričao peda, inače moj drug koriste priliku da ga pozdravim. Kad god vidim njega, vidim i Novicu, tako da... Ostali su u mojoj duši za sva vreme. Pa da, par godina smo radili ispade da žuta projena. Pa kako? Posle ćemo preći na žutu projenu, ajmo još malo nam stati. I pustim ja, skoči Marina, kaže, stani, nije bilo mobilni telefon, uveti telefon. Slatka, Slađo, kako je zove? Dolazim kod tebe sa Glišićem, imamo hit, neverovatno. I mi odemo kod nje kući. I moram da kažem da je Slađana utkala sebe u to. Ona je, kako bih rekao, sviraju Miki Petkovski, Lazar Istovski, Krlijske generacije. Strašna ekipa, da. Ekipa, Ipe Ivandić, sviraju Bobile, Cajger i tako dalje. I došli su na ideju, mi nismo punk pevali, New Wave, ali je ona zategla glas... I oni su to tako svirali, ima nje puno i u muzici tu, ali je melodija moja i tekst i to je sve to tako. A vidim da piše na ploči i sa Milošević, onako stidljivo, znači i ona je tu potpisana, da? Koliko se ja sećam tog omota, da? Pa ona, da, kao stvarac aranžmana, aranžman radila i pesma je... ispala super. Posle toga smo napravili drugu pesmu, Skitnica se zvala, da ide na šlage. Da, bilo je tu još, naravno. Odustala od toga, ja sam onda neke druge... A ti si mi ovde doneo neke lepe uspomene iz te romantične prošlosti.
u vidu dva neka, sad kako bih ovo nazvao, folk albuma ili rock albuma, otprilike. Jo, možemo tako. E, pa prvo krećemo sa rock albumom, jel da? E, piše prvo ovde, eto je, šta kaže, odavde do večnosti. Yes. U džuboksu, pazi, ej, mali popodnevni razgovori u džuboksu. Ili što bi rekli moji tamo u Zagrebu, popodnevna matineja. E, ja služio vojsku u Zagrebu, kaže popodnevna matineja, šta god to značilo. Pa pišemo ljudima razgovor sa Mirkom Glišićem, nego mene ovde zanima da, hit nedelje, pazi ovo sad. Mirko Glišić, muzika, grupa Smak, pazi ovo, hit nedelje. Pa onda kaže promocija na Atlanti, promocija, nad Atlantikom, tada nisam video nadpis. To je prvi let. E, ajde to malo da razumijem. To je zoomiramo. Prvi let Beograd, New York. Nemoj da priča. Prvi let. Nije ovo prvi let, sad što kažu. To je bio prvi let, i promocija, i to je na ideju, smo došli u razgovoru u predstavništvo RTV Ljubljane, eto, ovde u Beogradu. U Beogradu, tako je. I ovaj... Jel beše Obrad Jović, tako je njihovo zastupnik, Bog da mu dušu, prosti veliki igrač. Jeste. I tu je bila promocija u avionu, i ja sam, bilo je razgovora da idem, da ne idem, i tako, ja sam ustupio mesto jednom novinaru da ide. On to ni ne zna da sam ustupio mesto. E, sad gledamo Jukebox, šta kaže. Izveštaj, ovo je top lista, to je domaća scena. Jest, za 70... Domaća U-rock scena, što bi se... 77. godina. 77. godina. Jest. I šta piše? Numero uno? Smak. Broj jedan, Bijelo dugme dva, U-grupa tri. Molim lepo, svi su iza Molim Smaka. Lepo. Svi su iza Smaka, to kažu. Točak, ja, Bregović, Dragi Jelić. Sve crno na belo. Lazar Istovski, Miki Petkovski, sedam. Tako da evo ima i mene tu na te... Goran Bregović, Topić, Gliš, Mirko Glišić. I Mirko Glišić. Da bome, single Crna dama i tako dalje. Tad je bilo... Tako je. Samo još nešto da vidimo. Ovde je naravno i za grupu Nokaut i za Apartman 69, kaže Zveri, dolaze, čuvaj se, devojčice. Ej, kakav naslov. E, evo ga, Slađanin disko požar. Slađanin disko požar pre nego što čujemo numeru Amsterdam. Evo kako su to kolege. Pazite naslov. Slađanin disko požar. Mislim, Politika Ekspres. Da. Najtiražnije, ubedljivo najtiražnije. U to vreme, jeste. Znači, sve ono, ozbiljno su ustupali ovom ozbiljnom listu Politika, a sve ono malo slobodnije, zna se da je išlo u Politiku ekspresivno. Tako je bilo, šta ćeš. Ili kao kod nas na radiju. Sve što nije moglo da prođe kod ovih zvaničnika, znate ono, udarac o gongo značio je tačno 12 časova. Danas objavljujemo. Pred mikrofonom je Svetislav Vuković. E onda sam malo pomeri skalu, a tamo radio Šabac. A tamo udri čiko, udri striko i tako dalje, i tako dalje. A preko 100 namenskih pesama sam. Eto vidiš. Dakle, od kako beše La Kukaraca, El Dumo, do ajde čiko, ajde striko. Yes. To je Mirko Glišić. El Dumo, to mi malo žao. I meni žao. Nije pristao ovaj nagradno kazu da da dozvolu da ja dobijam pare za pesmu. On dobija pare za pesmu koju sam ja. Za tekst, naravno. Ali nema veze, znam da je to Jimmy Ellis, možda ima manje dmeta. Ali dobro sam rekao, dakle, od El Kukaraca i El Du, odnosno da, je li tako, do ajde čiko, ajde striko. No, vraćamo se mi, Slađani Milošovi, da završimo polagano ovaj tvoj rokarski opus i da polagano uplovimo vode folka. Dakle, slušamo kompoziciju Amsterdam iz 79. godina, prošlog veka, tako. Mirko Glišić ima Umetničko veče u emisiji Pesma kao lek. Hej! Reklame. Putnička agencija, rock'n'roller. Pesma kao lek. Poštovani prijatelji, rekao gospodin Mirko Glišić, da kažemo, ja bih ipak na prvom mestu stavio pesnik, pa onda kompozitor. Ne znam da se ti slažeš. Slažeš. Jel da? Na neki način, to i hronologija diskografska kaže, jel da? Pa jesu. Si počeo, jel da, u nekoj diskografiji kao, ajde da kažemo, tekstopisac, pa onda si počeo polagano i da sviruckaš i da komponuješ i tako dalje i tako dalje. Jesi li pevušio? Jesi li? Pa, ovako makar za uže društvo. Probao sam. Snimio sam dve pesme, jednu mrzim ska
muziku, bila u, u modi danska muzika, i Mrzim televiziju se zvala. Opa! Za koji dan? Sluša, ja jeste da radim na televiziji, ali koliko volim radio, skoro da mogu to da kažem. Mislim, ne daj Bože, živimo televizija. Kaže, kaže ovako. Ajde, rec, kako ide to? A iša je u punk pesma je bila, ovaj, za koji dan razbiću svoj TV ekran, jer nisam lud da trošim vreme u zavodu. Medijum jak, stalno se meša u moj brak. Ma nema mi spasa kad se pojavi jedan dasa. Mi ćutimo i buljimo čitavu noć. TV spot mi uzima moć. Krade deo života i sna, a mrzim je, mrzim, mrzim je jajda. Pam, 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 pam. I nisam bio zadovoljan i odustanem od pevanja. Sad da je ovde moj uvaženi drug sa studija B, legendarni Marko Janković, on bi rekao rock'n'roller. Rock'n'roller, a ovo smo sad upravo videli najavu Marka Jankovića u numeri Amsterdam. Pozdrav za legendu, za najvećeg rock'n'roll DJ-a na prostorima bivšeg. Moj komšija. Za me, i on Kragujevčani. Tako je. Naravno, kako da ne. Veliki Marko Janković. Imali smo čast u to vreme da radimo na kultnom studiju B, složit ćeš se. Do 90. godina studio B zaista bio kultni radio. Jeste. Jesi imao čas nekada gostuješ na studiju? Jesam više puta, ali jednom sam gostovao na poziv direktora Kojadinovića. Kad je... Takođe Šumadince, da, koliko se ja sećam. I njegovi pa su koreni dol negde. Ne znam sad tačno. Šumadinac je ovaj... Aca Kostić. Aca Kostić. To znam sigurno. Da. I on je i Zvonko, ja mislim, Pantić, možda i Jelić. Jeste, tako jeste. Dalje, dalje. Mislim da je i Kojadin, ali ne bi dao grešan. Ali je, ovaj, pre nego što to odgovorim, ovaj, kao što rekao, sve je to Božja neka odluka. Prešao sam iz Prezeza puteve u estradu, organizovao koncerte. Radio sam atomsko sklonište, laboratorije zvuka i dole, sve po Srbiji dole, ima snimak i tako dalje. I ovaj, kad je to sve, nije to država gledala pozitivnim očima. Da, nije gledala, evo? Pa nije, zato što je, eto, taj direktor je bio sa njima u vezi, ono, da se tu nešto ne događa i tako dalje. I ja se vratim u Prezeze puteve, i ovaj, oni mi pošalju svilenac, nešto, neke kanale da isprojektujem tamo da uradim. I dođe jedan deda, a pre toga, kako sam otišao, pre toga, direktorka ugostiteljstva nije htjela da nam pusti plate muzičarima. Sa Pali Sada, sa Rajko Šeri, pa ovaj, pa onaj, pa 20-30 orkestara išlo preko naše estrade. Da bi se platio porez i tako dalje. Neće, imam, kaže, jednu devojčicu da vi, da mi snimite nju, pa ću da vam pustim. A ona peva na rodnjake. To je bila Vesna Milanović. Ja. Dete, 17-18 godina. Kako se zvali? Beše Plava Ljubičica. Plava Ljubičica, da bude. I zaboravio ste više od kad ne radim na radu. I žile moji druger, rekao, šta ćemo raditi? Rekao, neću, kako komponujem sad narodnu muziku. Rekao, moj kum Dragan to radi i mi to počnemo da radimo. Da je vežbamo i Dragan, građevinski inženjer, on svira, ja gitaru i ajde, ima tu mnogo lepih pesama. Kako da ne, kako da ne. Ali, kad je ona to sve isplatila, ja napustim, odem u Svilajnac i dođe jedan deda, jeli, kaže, ko je ovdje šef? Rekao, ja sam šef. Ti bre, dečko, šta hoćeš? Treba mi ovaj bre buldožer, ono moja vodenica tamo, da mi malo nešto izravna. Može, rekao, ajde, ovaj slobodan je poravno, ali oni to sredili. Šta dugujem ja ovde? Duguješ majstoru kilo pečenja, meni 200 grama dosta do 20. Otišli na pečenje, došli. I radiš sutra u subotu. Pa rekao, trebalo bi razmišljati. Radi, moji sinovi ubili divlju svinju. Isu. I kad napravili kobasice, moraš da dođeš u Grabovac. Ja sutra u Grabovac. Došao mi upravnik Čeperko. Ja tamo gledam Kemiš i Vesna Zmijanac. Ja. Kako se to... Što bi se rekao, ko poručeni, pa što kaže moj Mačar, ja? Kaže, ko poručeni? I ruče ovo ništa, on je on orkestar bio ceo, bio mi da bili ovi, imali oni neku tesku, znam se.
I kaže, taj upravni čovjek, kaže, pa i ovaj ti, kaže, Miroljubu, muzikant i počne da bude. Jo, pa kako, Kemi, znaš, zna, vola spak, on vola uopšte, on je genije, mislim, ja, Točak, Kemiš i Bora Dugić, Borami, Bosanac, to, sa svima sam radio, da ne promašim sad nekog. Naravno, naravno. Sa svim aranžerima i sve ih lepo pozdravim. Tako je. I on kaže meni, probaj bro nešto da napraviš. Da napravi neku pre... Treba na... Sve nam isto šalju, nemaju. I ja napišem dve pesme i odnesem po nekom snegu sa kumom u pokajnicu. Oni su u pokajnici bili. I te dve pesme, jedna je bila, kako mama kaže, snimila Snežana Đurišić, a druga, Nevera moja, prva pesma. Koja je pobedila vek. E, imam ovde... Evo, vadimo, da? Vadimo folk album, je li tako? Folk album. Ima jedna prva, jedna druga na top listi. Sad kako ćemo... Da vidimo, polako nije ćemo... Nije to dobro, ima tu. Dobro. Sad malo ćemo teže. Malo ćemo da li stalo, nema veze. Ićemo ovako što bi se reklo. E, da. Ajmo sad ovako šta kaže. Kažu, hoću... Ovo je vreme kad si radio po poručbini, ove namenske, je li da? Ali, na primer, evo, da, moram da pokažem ovog gospodina. Kaže, u Aranđelovcu Šumadijski sabor. Tu si ostavio od svih festivali, ja mislim, ubedljivo najveći trag. Jel da? Učestvovao si na mnogi, jel da? Ali nekako Šumadijski sabor je bio tvoj teren. I tu su ponikle mnoge, mnoge antologijske pesme, zaista. I vidimo ovde barda naše narodne muzike, pokojnog Milana Babića, naravno. Samo jednog od brojnih, naravno, velikana. E, sad ovde vidimo Radišu Uroševića. E, to je normalno. To je bio... To je 90. godina. Tako je. Tu sam od 4 nagrade osvojio 3. Ajmo. Prva nagrada publike Vera Matović, prva nagrada stručnog žirija Radiša Urošević, selo moja dedovina. Moja dedovina, tako je. I treća nagrada publike, a samo se era umešao. Sad, sad je li, pa taj mora sud da se umeša. Mora, pa gledam, ali je simpatično. Nije, njegova najveća osobina nije zamerljiv. Ja sam... Nekako, mnogo malo sam vremena bio sa Šabanom Šaulićem. Njegove, evo danas njegove... samo da kažemo treća godišnica, Bog da mu dušu prosti, nažalost, njegovog odlaska. Jeste, i on je na dan kad je moja tašta, dobro, nije važno, on je tako imao odmerenje bio u svemu isti. Naravno. A vrhunski, u svakom slučaju. Apsolutno. Mada ja najviše volim Radišu Uroševića. Ipak, a? Kako kaže Čika Obren? Svakom svoje selo. Daj, toplije. A, jel da? Svakom svoje selo. To je čovek... Jesi imao čas da upoznaš Čika Obrena? Nisam. A, di, eto vidiš. Nisam, da. A čovjek iz Mrčajevaca tu. Iz Mrčajevaca. Šta je život? A eto. Što bi rekao Oliver Dragoj, šta je život nego fantazija. Pa on je čuven po tome što je napisao 100 pesama, a od toga 99 poznat. Pa molim lepo. Udarili mu u ulicu, vidio sam. Da, on i Miša. Odnosno Miroslav i Miša mu dali. Pa skoro da je on. Možda je Miroslava izumeo. Na neki pa način. Jeste, pa kao. Pored toga što je Miro veliki talent. Apsolutno. Ali ipak neko treba da otkrije taj talent. Jeste. A on ga otkrije u 8. razredu osnovne. E, posle. Sad, lako je posle. Kad je to prošlo, izuzetno, ja imam stupnu kontakt sa Pedom Negovanovićem. Ti festivali su bili posle. Ali sa Pedom sam na Iliđe 88. i Verom Nešić u sve drugo mesto publike. Tad je Ceca pevala Cvetak zelenovedan. Jeste, a Vera Nešić je tad snimila svoj prvi album sa Pedom Negovanovićem, gde ima i tvoj. Ja sam je odveo. Eto, vidiš. Da bome. Bog da joj dušu, prosto je samo da kažem da si ti za Veru i kasnije napisao mnoge ubitačne hitove, tipa Ti si bio drugačiji, Subota veče, to su onako što bi rekli klinici, na, dakle, stilski veoma različite pesme, a svaka ima svoju težinu. Bravo. Svaka ima svoju težinu, zaista. Ja tako, a pre toga su se pojavili, ja sam pošao po Kraljevcu da slušam pevače. Jesi li u tom slušanju nabasao na mog ubedljivo najvećeg ljubimca? Mislim, svaka čast Radišu Uroševiću, on je ime i prezime i to što je, ali za mene je car šumadijske pesme i najveći slabarski pevač ne u Šumadiji, nego u Jugoslaviji, pokojni Zoran Jovanović.
Aj, molim te, reci mi svoje mišljenje o Zokiju i naravno što neki biser bi voleo da prospeš iz druženja si. Zoran Jovanović, pa biser je, on je bio... Koliko znam, jedna od tvojih prvih snimenih pesama je Spavaj ćeri moja. Jeste. Jeste, uopšte jedna od tvojih prvih snimenih pesama, to je 83. četvrta, pa to, je, sa, tako? Da, to je to, jeste. To je to. Spavaj ćeri moja, kasnije pred smrt, pre... Tako, ima još, naravno, ima ali, još... ali to je prva za Zorana. On je ovaj, bio je šalđija, pevo je punim srcem. Znači... Vukas je voleo njega što zakuje i kad mu da, ja sećam, ja sam bio dobar sa Vukasom, isto Bog da kaže. Kod Zorana nema loši, taj sve zakuje. Ovaj mu da neku glupost, nema pa dalje, ali on je zakuje. Pa, je, meni su pričali ljudi, Radišo mi pričali. Da. Kaže, putuju Vukas i Zoran i kaže, prošli smo to i to selo. Ovaj kaže, nismo. Jesmo, nismo. I vrati se 40 km. Da vidi da li je to selo. A kakav je to sukob dva genijalca, apsolutno dva genijalca, svaki na svoj način. Pa to, nema šta, nema, to je bilo... Mislim, ali bili su tandem, zaista. Jeste, kad sam bio u estradi, on je došao ovaj, i pitao me, ovaj, tad je, smo se dogovarali da nešto, jer ja sam već polako odustajao. Bila je jedna epizoda, idem s teme na temu. Mm-hmm. Snimimo Peda i ja, odnosno on napravi melodije, ne znam koji beše aranžer bio. I budu izmestali pesma Ja nema mira, mama. I Raki Đokiću se mnogo dopadne ta pesma. I njima. I oni se dogovore da snime film na tu temu i razgovarali sa Pedom, a Peda kako je lukao. Kaže... Pa to je tekstualna tema, vi hoćete to, vi to morate sa Mirkom da vidite. Sve ono što Novica nije imao, to ima Peda, to ima da slaži. Da. Novica je ostao dete, onako samo umetni, ali ovaj... I on prebaci to na mene. I zove mene, ja sam bio u Kragujevcu, nisam bio... A u Beogradu sam živao u... Baš de policiji, u Majke Evrosime, to sam... U Zaku sam držao, sa decom sam bio i povrno dolazila žena. 10. godina i na hvala Bogu da sam se vratio u Kragujevac. Jedva sam došao do ovde. Nemoj da pričaš. Ovaj pusti Beograd. Znači čovjek koji je živio tolike godine u Beogradu ne može da najde drugog. Pa ne mogu, da mogu i ove uličice. Sad se nešto suzilo dole pored reke i tako dalje. Nije bitno. I ovaj, ja bi volio da ti dođeš, bit ćeš plaćena dnevnica, sedi u kola, gorivo, sve. Sve će ti bude plaćeno, ja tebe ne zovem na proševinu, nego da te pitam nešto da radimo. Rekao, drage volje, dođem ja tamo i priča on meni to. Silazi sam doli na probu, nije bila brena, nisam ju upoznao, ali je Saša, pošto sam ja za Grand snimio Sjasnet pesama, ne voli me kraj, Ljubo Lukića, pa Veru Nežić. Pa da ne ređamo, da. Nije bilo nikakvog ljutiša. I ovaj, ja kažem, znaš šta? Najsrećniji bi bio na svetu da se to uradi i da bude tema jeste velika, ja nema mira, mama kada je on sa nama. Može pisac, neki dobar pisac da napravi, da isfilmuje. Absolutno. Svašta što su posle oni snimili i napravili. Ali ja moram da pitam kako reaguje Gorica. I okrenem iz kancelarije, javi se njena majka, ona je malo onako žena, specifična. Rekao, ja bi ovaj... Ako mogu govoriti, ovo Glišiću, da je... Rekao, Goco, sine, imamo jednu ponudu života, i ti i ja, koju mnogo se dopada ekipi Slatkog Greha i Raka, evo ga, pored mene, ovaj, pesma Ja nema mira, mama, snimili bi film, tebi nude zlato, da se ne skidaš televizije, šta hoćeš, da ne pričam. Kad je ona, Gorane, grunula da plače. Nemoj da pričaš. Pa to je moja pesma, pa ja... Sine, izvini, nisam te zvao. Tvoja je pesma i tačka, i kažem. Ne vredi. I ne vredi. Ne vredi. Znam šta riskiram, kao ovo Novak sad što kaže. Da. Neću, ja nisam antijavakser, ali neću da me neko natera da ja uradim nešto što neću. Znači... Ja sam gospodar svoga tela. Da, bom. Sećam se.
legendarnog filma iz 60. neke godine, kaže, svoga tela gospodar. To vam preporučujem da ga pogledam. Yes, baš, yes, na ovu temu. Yes, baš na tu temu. Mi smo to snimili 60. godina prošlog veka. I nisam se pohajao nikada. Naravno. Što nisam, recimo, to dozvolio. Nisam zvao da izađem u susjed. Malo jeste raka, ulazio, izlazio, nervozan bio. Mm-hmm. Ja neću da idem, čekam pare. Eto vidiš. To je bila čuvena priča. To znaju i Marina i Peda. Da. Sad i mi znamo, a mi sad. Spatiš, ali to meni, ja se vratim kući. Ja. I tako se završi tvoja, da kažemo, zamovsko-grandovska epizodica. Jel da? Da, bom, a mi sada slušamo svakako tvoj prvi ovako hronološki veliki hit narodne muzike, a to je pesma Nevera moja, jel tako? Tako je, koliko to se je. Koliko se sećam, 85. godina prošlog veka. Jeste, Miroljub Arađelović. Miroljub Arađelović. E sad, ovdje želim još nešto da naglasim. U vreme kad sam bio najslušaniji na radiju, na Nacionalno Fokus radiju emisiji Muzička apoteka, tad sam radio neku top listu. To je bilo stravično slušano. Da kažem, to su bili posljednji trzaji radija, uopšte kao medija. I sad, jedan od predloga je bila pesma Nevera moja. Ja sam tu pesmu pomešao sa pesmom Kazni me kazni. I onako u zaletu sam rekao, a sad slušamo pesmu Novice Uroševića, Nevera moja. Kad zvoni telefon, javlja se uživo u program maestro Miša Mijatović. Kaže, Miloševiću, ti jesi enciklopedija, ali to nije pesma Novice Uroševića, nego Mirka Glišića. Ali, što kažu, nije greška, već namjera teška. Znači, prosto sam pomešao pesmu. Eto, znači, i meni se desilo u trenutku da pogrešim. Evo. Pa i sad se izvinjavam i tebi, što sam javno, jel da, tad na velikom Fokus radiju, u žaru svoje borbe, ali eto, vidiš ti šta je bila slušanost. Pozivno. Da. Šta je tad bila slušanost radija? Pa kako ne? To je čudo jedno koliko je to bilo sa slušanost. Fokus i Šumadija. Oh, to vreme. I taj autogram. I Studio B. I Šabas, naravno, dok je Želeba i Čestitka. Šabas i prvi. Prvi Miš, kao pričaju oni meni. Pa kako ne. Kaže, kad je snimena pesma Po gradini mesečina ko dan, 61. godine. Pričotika Mića Stojanović, kaže, to kaže, pre izlaska ploče, oni snimili samo na traku, pošto su imali jedini studio van Beograda. Da. I kad se pojavilo to Po gradini mesečina ko dan, kad je prvi put pušteno u Željama i čestitkama, kaže, narednih mjesec dana samo je ta pesma tražena. Samo ta pesma. Ja sam imao 10-11 godina i sećam se, ni jedna pesma kao ta od 2 miliona pesama apsolutno nije napravila takvu... Je slaž. To je bio to je revolucija. Revolucija. To je bila revolucija. To je stvarno... Ima pesama i pesama i dijelih. Ali to je tačno. Da je povukla. I sljedeća koja od ovih novokomponovanih, isto 60. godina, to je Bucina Poleti golube moje. Poleti golube. Jel da, i to kad se pojavio. Kad se pojavio Gvozden. Apolonska lepota, što bi ti rekao. Složit ćeš se, bio apolonski lep čovjek. Zaista apolonski lep čovjek. I sa svojim glasom kad to donese. To je strašno nešto. Pa to je... Malo smo se sad ovako i sentimentalisali. Ali ta ljubav... Kako bih rekao, veliki umovi govore da je osnov života muzika. Da ljudi su prvo počeli da pevaju, pa da se biju, pa da nešto izmišljaju. Drugo, počeli su da slušaju zvuk. Na kraju krajeva muzika je i kad kap kiše udara o kamen. A jeste. I šum vetra je muzika. Zato, recimo, kako nije muzika? Volim... uvek kad gledam, volim da gledam ove istorijske emisije i tako dalje, i kad su u parlamentu engleskom predložili Churchillu da smanje za kulturu, gde spada i muzika, novac, da bi se pojačalo oružje, da se branimo, tako. On je ustao i rekao, ako ne branimo kulturu, zašto onda branimo? Zašto ginemo, jel da? Zašto ginemo? Šta? Eto vidiš. Pa genijalno, pa tako, stavno. Tako da su ti najveći ljudi su spasili i danas spašavaju. Pa ako smem opet malo da se vratim na teren legendarnog Točka, ja sam slušao par njegovih intervjua i kupio me sa jednom
zaista sjajno mišlju. Opet se sad malo vraćamo i na teren muzike i na teren duhovnosti. Parafraziram, ali otprilike smisao je sljedeća. Kaže Točak, pa kaže, naši rock and roll koncerti su bili jedna vrsta sabornosti. Sabornosti da. U onom duhovnom smislu. Da, ali da, bukvalno da. Tako. Gdje smo u tišini slušali muziku. Pa to je to. To je to. Je to. To je to. To je umjetnost. On nije, baš tako. Nije, on je stalno meni govorio, i ne samo meni, ne mora da to bude samo zabava. Može da bude i u okviru umjetničkog dela da se zabavljamo, a možemo i da stanemo i da čujemo kako treba da dodirne čovjeka na jedan duži način. I sad vidim da je, sad su malo, smo izglasali na tim našim organima, mm-hmm. da se te pesme starije od 40 godina boduju 2,5 puta više nego nove. Po to i pa. I od 30 godina... Elementarna, pa da kažemo, čak i tržišna logika na kraju krajeva. Jer ako nešto traje... I onda, ako je nešto preživelo tolike godine, prošlo, znači ima vrednost. Tako. Znači, tako. To su neke stvari... Mislim, mene nikad novac sam po sebi, nisam imao neko uzbuđenje, nisam... Ja nisam, za razliku od mnogih iz moje generacije, ja sam imao dva starija brata po 5-6-7 godina i tako, nikad nisam bio gladan, nikad nisam bio... Sad dođe pa sam se mučio, 55. godine, ali se sjećam kad je smo trebali da se preselimo, da je... Baba bila onako mleko u prahu, da su ta trumanova jaja, nemam pojma, i doda malo brašna i ovo i ono, i onda premaže medom. E, to sam mnogo volio da jedem. Inače, kad pominjemo tvoje šumadijske gene i poreklo i tako dalje, da se vratimo tvojoj zavičajnoj, odnosno zadnjoj pošti, dakle, gde dođe tvoje mesto rođenja za one koji ne znaju? Da još malo to pobliže objasnimo. Moje mesto rođenja se nalazi u opštini Rekovac. A to je Rekovac, da. To je Rekovačka opština i to je srez jagodinski, mm-hmm. koji stalno teži da bude Kragujevački. Pa to. A tačno tamo gde se sad vodi rat oko tog litijuma Dragovo, od Dragova na desno 3 km Županjevac, a odatle je govor voda na Gledičkim planinama iznad manastira Kalenić. I moji su u Kalenić je bio osnov, mi smo odatle, to pripada tome duhovnom kraju. Da. Jer je pomenu Haltomanović. E sad, pošto je moja starija ćerka istorična umjetnosti, oni su, imaju tamo i arheologiju i ovo i ono, imaju... Pronašli su tamo crkva gdje sam ja kršten, na tom uzvišenju. To je jedno uzvišenje možda još od Rimljana, možda poravnato, i ima rimski, ima, ili je to možda, oni zovu Jerinin grad, ali vidim ja da je to pored samog groblja, iznad samog sela, gdje je škola. I promašili su crkvu, tu novu što su zidali za metar i po, otkrili, da kažem, milicijnu crkvu. Temelje su otkrili. I jako sam bio vrlo mlad, ja obožavam Kragujevac, ja sam Kragujevčin, tako dalje. Ali kad krenem od Sabante, od Rakija, prema pravom rodnom mestu, osjećam strahovitu... neko uznemirenje, uzbuđenje. Poraste ti srce. Poraste mi srce i jedino tu volim da pijem vino, jer smo imali te vinograde. Imam tri spiska neka, gde su ta naša neka imanja, Glišić. Moji, pa su to drugi Glišići, braći iz familije, kupili. Na sreću, imam tamo braću iz familije. Mi smo svi otišli kao osnovna ćelija i skoro sam bilo neka, trebalo da bude neka utakmica u Tečiću, Radiša i bila je jedna ekipa, predsjednik opštine iz Rekovca, fudbaleri, direktor preduzeća za puteve i tako dalje, i čovjek koji je bio direktor
onoga Slovina u Rekovcu. Mm-hmm. On sad pravi vino. Ima čile starije od mene. I ovaj, dao mi je, pili smo tamo vino, dao mi je njegovo vino. Ja to nisam uspio da popijem takvu čašu ni u Italiji. A, to vidiš. A mi sada slušamo večiti hit, kao što rekoh, još pre nekoliko minuta, Nevera moja, iz perioda kad su Vesna Zmijanac i Miroljub Aranđelović Kemiš tesno sarađivali. Slušaj. Pesma kao lek. Eto, dakle, bila je to pesma Nevera moja. Pričali smo malo i pre ulaska u studio o tome koliko, a sad, i to je neka filozofija estetike na neki način. Čak si mi ovde otkrio jednu malu tajnicu na koju melodiju liči pesma Nevera moja. Jer kažu dobri ljudi, ako nešto ne liči ni na šta i nije ni za šta. To je ta filozofija estetike, jel da? Odnosno, ti si kasnije pravio i neke pesmice i pisao i neke šaljive teme. Jedna od tvojih, hajde da kažem, ubedljivo najšaljivijih pesama koja je postala, Boga mi, opšte narodna, Složit ćeš se, i pesma Kad si sa mnom jela žutu. Odnosno, Da si sa mnom jela žutu proviju, tako? Realno gledano, jel da? To je šaljiv tekst, apsolutno. To je pedi kad sam donao tekst i malo je to navučeno na temu nevere. Da si sa mnom, ali to je dozvoljeno. To se postoje tačno na te reke. I, međutim, on je to nekako ubedio, Nedeljka Biljka će da snimi. Verovatno. A i dalje se pita kako je uspio da ga ubedi. Pazi, neđe, vrlo, noši sam. On ima svoje, ono, znaš, bosansko i to. Pa, ne znam, ali ja ga nisam izdao da peva. Pa, pošteno reče. Više je legla da budemo iskreni s Stevi Damljanović. A, moraš priti, a? Ja sam čuo... Za Stevu Koskrojena. Za Stevu Koskrojena uzeo na njegove duvače. Jeste. Snimili, to je jedno vreme, nisi mogu da živiš. Tačno. I da se ne lažemo, više se ta pesma sluša u izvođenju Steva Damljanovića nego da, da. Tu to mora priznati. I na kraju je snimio pokojni... Je li još neko snimio? Snimio Bora Drljač. Au, da, ja, jest, upravo sam. Ali nije stigao. Ali nije stigao, nažalost, da nije isprati. Jer pesma moram da je malo izrecitujem. Ajde, va. Tu je gvint mamac. Ko što kažu i sad za ove izbore. Baci mamac. Da. Mamac je žuta proja. Međutim, da si sa mnom jela žutu proju, živjela bi ko bubreg u loju. Toliko bi sreće sa mnom snila, kraljica ti ne bi ravna bila. Imao sam plan u svojoj mašti, da te gajim kao cvet u bašti, da se borim i sve da ti stvorim, da u bajku tvoj život pretvorim. A sad ti je duša bola puna, ubila te ljubav iz računa. Znači, pesma je, narod se, koje god shvatio pesmu do kraja, kaže, a lal ti vera, a ne zbog onoga. Nemojte se vata sam za žutu proju, da? Pesma ima, pesma je bolja od mnogih mojih pesama. Slažem se, 100%. 100%, zato sam je i apostrofirao ovom prilikom. Nego, mogli bi komotno da napravimo jedan čitav ciklus tvojih veselo šaljivih pesama. Koliko znam, ti ih i pišeš, jel da voliš i da ih recituješ i tako. Volim. Ajde neke ovako koje nisu dovoljno izvikane da malo ovako. Pa recimo, ajde po parama što mi donese. Ajde, pa to, recimo, najviše mi donela Mnogo volim strica i Stana Mežica. To beše i oca Stevanović. I oca, niko. Mnogo volim strica, da ne pade. Mnogo volim. Strica ista nam je žica, niko se ne slaže kao nas dvojica. Ajde čiko, ajde striko, ne može nam ništa niko. Uživaj dok ima novca, zagrli si novca. Čičine su mane, on kaže, čičine su mane. Žene i kafane, sad uči si novca takav da postane. Pa onda, tetka mi je super, stvarno nemam reči, ali ovu pesmu posvećujem. Tečo, tečo, ti si prava lola, ti si svetski čovek, stara srpska škola. Bilo je Bečka škola, pa ispravim na srpska. I kaže, Dragan Tigar, Todorović to peo, svaka ti čas. Onda recimo, mnogo volim jednu pesmu koja se zove Poljoprivredni.
Poljoprivrednik? Tako je. Kako ide? Švaca je peo. Kako ide to? U mom kraju najjači sam poljoprivrednik. Tražim ženu varošanku modernu i šek. Udaj si za mene mala sunce da te greje pa da vidiš kako seljak i ore i se. Ušla kriza u gradove ko nekad u Trst, seljacima moral pao, seljacima čast. Voleću te varošanko, ja sam zdrav i jak, nisam neki običan zabiti seljak. I to je sad malo liči na vulgarno, ali kako ćemo sa seljaka iz neke zabiti da kažemo zabiti? I kako si ti to rešio? Pa to je, tako sam rešio. Onda sam jednom probao sa jednom socijalnom pesmom, baš se ne sećam, to malo pokušat ću, koja nije prošla uopšte, jer nisu u to vreme baš hteli da je razumeju. Kaže, otišao sam u gradsku fabriku umjesto da sam sadio papriku. Isu. Radio sam kao grom, a sad sam naplaćen. Postao sam glavna nada na birovu rada. Onda ima pesma tašta Švaca i Mica što pevaju. Jo. Onda ova moja tetka čista je desetka. Sviraju i vole svi bez izuzetka. Ona dobro radi, dobro uživa, spremna na sve to. Ja vidiš ti koliko sam ja pao u svom poimanju i poznavanju narodne muzike kad me nema na radiju. Znači, treba me hitno vratiti na radiju. To su sad velike šupljine. To su radijske pesme. Pa kako ne? Pa neće to. A mene nema na radiju 8 godina. Razumeš ti mene? Eto vidiš. Koliko televizija može da zaključuje ljude? Pa upravo si ti 100%. Jes, sedno uveč upali, gledaj. I samo neki ljudi nešto pričaju. Pričaju. Pričaju, najmanje pričaju o policiji, pričaju o ovome, onome. Te sad ne išao virus, te si išao s neba, te odavde. Da sad ne ulazimo u to. Ja uživam milion pesama, recimo, Botunja, ti znaš moju tugu, tuga moja dobroče. Onda, Malo mesto, sve se zna, Goca. Goca, Vučko, pa, gde ti, tu i ja. Pa, a gde je dvojka za ovoga dilu, Radišu Rankovića? Ubij me. Da pružit ću ti priliku da ispraviš grešku. Ako to ne učiniš, čekaj kaznu. E, koliko je to šmekerski rečeno? Da, Vučko, to je tu rekao plagica, istine, je to. Vratit ćeš se živa bila, desi gnezdo svila. Ako dođeš, vratit ćeš me, gde si me i ostavila. Rade Nikolić Bikinjac. Je li to tvoje 93. Mnogo skupa pesma. A snime na baš 93. Ima, kad je trebao da mi donese lovo. A tad nije bilo mobilni telefon. I kaže, dolazi vam, meni majstornik reče. A ono, hiperinflacija, jel da, način na svijetu, to sad svima. I sad, nema veze, Rade, ovdje genijalac. A kako? Vraća se živa, bila genijalna pesma. Jeste. Dao mi on to, sve to isplatio. Ne mogu da dođem, odnela voda most. Odakle mi zoveš ti? Pa zovem te od kuće. Pa rekao, tvoja kuća je, preko mosta treba da pređeš. Pa jeste, voda, most odnela. Pa ali znaš, rekao da sam ja građevinac i da mora da prođe kabal kroz most, kroz gazište. Ako je odnela gazište, ne možeš da me dobiješ, znači. I šta bi, jel ja došao Bikinjac, jel te našao posle? Ne, ovo počne se smije, dolazim, reku, svilana, zajde da dođeš, da preseš pare majstori, me čekam. Idi zajmi negde tamo okoli. Joj, genijalac, stvarno se. Kako ne. Dila je specifičan, bio je radio u školi, jedni radi, mislim, sad je u penziji. Bilo je tamo, onda, recimo, neka peva ova kuća, Gojko. Gojko, da. Ja sam napravio pesmu Pažnja, daje se na znanje. Ja sam svoje bračno uredio stanje. I on je to u Parizu pevao, porazbio.
i tako dalje. A mi sada stižemo do realno tvog drugog najvećeg folk hita, a to je pesma Branili su našu ljubav. Je li tako? Pošteno rečeno. Znači, posle Nevere, to ti je drugi mega giga, što bi rekli klinci. Mega giga, ekstra King Size de Luhe. A samo da kažem, a treća je ipak naslednica. A treća je ipak naslednica, o kojoj ćemo pričati malo kasnije, a sada idemo u ove lude 90-te o kojima smo već pričali. Ovo je baš iz ludih 90-ih, negde čini mi se 92. treća godina. 93. Eto, vidiš, dobro se sećam. Tad sam ja diplomirao na Pravnom fakultetu u Beogradu, zaposlio se u Prvooštinskom sudu i prva mi plata bila 5 milijardi za koju sam mogao da kupim dve kutije šibice. Ja to stalno pričam. Tako je bilo, a šta da radim? Preživjeli smo. Preživjeli smo. Slušamo pesmu Branili su našu ljubav, poznatu i po naslovu i posle svega Ja volim njega. Znaš po čemu ja prepoznajem u suštini da li je pesma hit? I između ostalog i po tome koliko lepih naslova iz nje možeš izvući. Bravo. Molim, lepo. To je jedino. To meni kao radijskom voditelju je uvijek bilo na prvom mjestu. Ako možeš iz jedne pesme da izvučeš nekoliko lepih naslova, tap, hitčina. To je Bravo mlada šećeru. Tu sam najviše para osvojao. Eto vidim. Veru matricu. Slušamo dakle maestro Miroljub Aranđelović Kemiš i naravno Zorica Brunslik, Zadnja pošta, Krnjača, City, Beograd. Komšinica. Pa kako. Pozdrav i za Zoku i za Kebišu. Pozdrav i za Bili. I od strane maestra Mirka Glišića. Pesma kao lek. I eto, poštovani prijatelji, polagano ulazimo u fotofiniš, mada rekoh ja, mi bi mogli sa maestrom da napravimo, pa ko zna koliko ovako, ajde kažem, tematskih emisija, ali što kažu i put od 1000 milja započinje prvim korakom, ovo je tek naše prvo druženje, pa smo u ovo naše prvo druženje, što bi rekao moj pokojni Žika Obretković, pokušali da smestimo sve u celini celosti. A nije lako sve smestiti u celini pa ne može, celosti. Ima, kako će to? Nema ima šanse, i 425. E sad, pomenuli smo jednu od tvojih ubedljivo najslušanijih. Pa za nje je pomalo glupo reći da je namenska, ali je u suštini gotovo sudbinska pesma Lepe Lukića, koja je neko, ajde da kažem, opevao i njenu, da li da kažem i zlu kob. Mislim da si ti to uspeo upravo u pesmi Naslednica. Mislim da si je baš žestoko pogodio tom pesmom, koliko ja znam. Bio sam u Kragujevcu, stalno pomenjem, jer sam 99% pesama napisao tamo, a ne ovde, mada sam provodio ti ključni 10-15 godina po Beogradu. Tu su na kraju krava. I jedno dana zvoni telefon. A pre toga smo mi već snimili, bili sa Boborom Prodanovićem. Znam neki pesme, album, ali nije prošao uopšte taj album. Nije prošao, ništa se tu imala nije čulo. Jedno, moj, da li jabuka, jabuka moj, neka? Ja, jes, da, sećam jes. Se. Jes. I kaže ona meni, Mirkić, našla sam jednu devojčicu, peva, ti znaš da ja nemam dece. Rekao, gospođe, lepo znam kako svi znamo, ali niko ne priča, ne znamo tvoju reakciju, ma nema veze. Znaš, ali ja mislim da sam našla devojčicu koja može da mi bude naslednica, a samo ti možeš da mi napišeš pesmu Naslednica. Ok. Praktično ti dala naslov, jel da? Ja i, dala mi naslov. Temu i zadatak i to je zadatak. To. I ja kažem, rekao, gospođe, lepo, ja sam toliki protivnik da deca pevaju, stvarno, znaš, koliko ima godina, 8,5, jao, rekao, nemoj. I ona, stani, znaš, sad čekaj. I čeka me na telefonu. Kad zateže neko otud, od izvora, dva podiđe. O, ma lepa, ma nije, ma jeste. Šta sad kažeš? Ko rekao ovo peva? Ona peva. Radim. Radim. Eto. I to je nekako, ni sam ne znam kako, prvo sam razmišljao melodijski. Da. Melodijski, jer u lepa... suštini složit ćeš se, na neki način je to tužna, lepina životna priča, a sa druge strane mislim da si uspeo da napraviš jednu vedru, vedru pesmu. Jeste, on kaže, pevala sam godinama i družila se sa vama, ali ostaje... E, to je to. E, to je to. Što ne rodi krasnicu. To ubija, to ubija. Briši, suze s lica.
Naslednici i tako dalje. Speva onako detinski, onako detinje. Mi smo posle toga snimili još jednu pesmu pre nego što su se one razišle. Da, to kažu, da. Ja sam ćerka Bela za Srbica. Malo, baš tako. Malo je dalje. I baš juče u novinama izašlo šta je sa Lepinom naslednicom. Čitao sam, ja to vidiš. Ne znam koji beš u novinama. Rodila je troje dece, živi u Starčevu i... video sam je, jer nju nisam video... I nije se bavila muzikom posto. Ne bavi se. Eto, vidiš. Da, tako sam i ja čuo, kažem, da uopšte batalo. Otvorila fenomenalan frizerski salon. Tako piše, barem tamo, u Starčevu. Ali vidim da je Ćale aktivan na Facebooku i njoj se verovatno kao detetu to, pretpostavljamo, gadilo. Mada ona je... čuo sam jednom onaj Pile band, zvali su me, došla ona u Kragujevac. Tu sam je prvi put video već kao odraslu. Nisam je bio na snimanju i nisam je video tada. Samo je Marijana napravila izuzetan spot koji sad može da se gleda, filmski spot Naslednice. I i kad sam slušao, video sam da je ne paše je estrada. Da. Da, ne može. Evo, ti možeš sad, da ne pominjemo sad ovu pevaču, što je vrlo popularna, pa puste onu kako kreće što peva, pa puste ovu kako kreće što peva. Gore kreće ovo što snimilo, nego znaš na koliko mislim. Pa ne znam. Da ne pominjem. Ne znam, da isto. Reću ti kad se desi. Ako je tvoja odluka. Mnogo je popularna. Ja bih voleo da bi kaš tako ju misliš. Imao bi problem. Dobro, ako bi ga problem. Bolje da. E sad ovaj. Pošto nam je ostalo još 5 minuta, ja bih želeo da ti kažeš u ovoj mojoj skromnoj emisiji i nešto što te ja nisam pitao, a što je tebi na duši. Ovo je tvoja kamera, pa eto što bi se reklo. Hoću da nešto izleti onako iz tebe iskreno, a što eto ja ne stigao da te pitam, a ti da mi odgovoriš, pa eto reci sam. Pa evo ovako, podrazumeva se zdravlje. Znači, o zdravlju ne treba ni pričati, jer toliko je važno. A druga važna stvar, može čak važnije nego naći pravog druga da se ženiš, da se udaješ, da ovo da. Je da nađeš, da radiš čitavog života posao koji mnogo voliš. Ako radiš celo života posao koji mnogo voliš, osjećaćeš se kao da ništa u životu radio nisi. Evo, to je moj slučaj. Ja sam hobi pretvorio u profesiju. Ja imam 72 godine. Juče sam zadnju pesmu napravio. Ne, najnovijom, nemoj to, mislim, pregrizo jezik. Pregrizo jezik. Najnoviju si pesmu. Najnoviju pesmu. Jeste. Pevaće Milo Čajac. Nećeš da izgovoriš da ne ukradu, a? Milo Čajac. Ja, dobro. Ja pisao tekst njegov drugar, onaj Zakatak sam pisao. Kao pozdrav, pa kako. Za Bildara Bog druga iz Krapa, kako. A onda snimio sam dečka iz okoline Trstenika. Kako mu beše ime? Završili smo pesmu. Nije Boki. Nije. Znao sve te dobro. Znao ono kome se radi. I ali još važnije, uplatio sam već 2 letovanja. Znači ti to sad uplatio? Pa nema veze, sad. Vidim ja tamo neke tvoje objave, to je Grčka, a? Pa ti to, a? Grčka mi je druga... Jel jeste Grčka? Jeste, ali ja sam koristio motive, ali nisam nikada prepisao pesmu. Jednom sam prepisao i potpisao Grka. I ovi su u ZAM-u precrtali Grka i napisali Mirko Višić. Sreća te nije prošla, udavila je, ne boli me kraj. Nisam to, jedno vreme su to ljudi radili. Ima, mogu da nabrojim 10 vrlo popularnih pevača koji su samo strane pesme pevali, a nisu potpisivali. Aj najbroj, na primjer. Pa dobro. Na koje misliš, a? Nije. Kad već kaš da možda nabrojiš, a? Ali ima ih. Ima ih, kako ne. Neću, ali moram da kažem i ovo, kad sam počeo da pišem, neke prevode sam imao
popularne muzike strane i nisam to hteo da radim. Nego sam išao na istok. Da vidim šta rade na istoku. Šta piše Jevtušenko, šta piše ne mora je sve njim i tako dalje. Upravo. Onda, ovaj, kako izgledaju, sve se svodi muško-žensko ljubav, ovo, ono, ponešno. E, kad sam čuo prevod, pročito pesme Dona Dona, bila je veliki hit, ne znam kada je Donovan Penu, koja je tako, Dona, tako. Dona, Dona. I kad sam pročito da se ne radi o ženi, radi se o kravi koju vode na klanje. Ja sam onda vidio da može to i drugačije. Da može da se... samo ne sme u poslu koji radiš da bude onaj kome je to namenjeno, da bude ravnodušan. Može da te mrzi, može da te voli, može ovako, može onako, da izazoveš nešto u njemu i da to kod tebe lično luči pozitivnu energiju, adrenalin. I najvažnija stvar, pored vere, u Boga, u sebe, u zdravlje. Najvažnija je stvar da ne mrziš ljude. Znači, i kad vidiš da te neko mrzi, voli ga. Sve ono što je, recimo, ja sam komunizam, najviše sam zapamtio i radio taj rock and roll, mi smo kao bili socijalistička zemlja. Ali oni su, ne znam zašto su se odrekli Božje pomoći, a sve drugo uzeli od 10 Božjih zapovesti. I ravnopravnost, i ne ubij, i ne ukradi. E, sad ovo ne čini preju. Tu i tamo, ali recimo. Oni ali se to... više držali onog zakona ljubi bližnjeg svoga i njegovu ženu. E, tu, e pa, to, pa ti, si, ti si ekonomista. Da, više. Pravnik. A, pa ti onda a povezani smo mi sa ekonomijom, kako ne? Tako da je voleti familiju, otrpeti kritiku, biti smiren, opušten u svakom pogledu i osetiti zadovoljstvo. Kad pomognete nekom u nečem, pričam sad svima, pa zato ga ne persiram da... Naravno. Neće on da vam vrati to. Vratit će vam neko hiljaditi, ali kad vam najviše treba. Meni se recimo desilo na moru pre... Imam unuk mi ima 15 godina, rekao malo čas, čini mi se, đa generacije i unuke su đa generacije, ali on svira gitaru i tako dalje. A kad je bio manji, bili smo u Haniotiju, pa odemo u Paljuri, kao lepša plaža, ovo ono, bili smo grupno. I u jedan ga strši neka osica, nadao mu se ruka, premro sam. I pored nas, 10 metara, ustaje žena, prelepa, žena starija, ko boginja mi se učinila, nosi, ona lekar, Krkinja, nosi flašu sa ledom i neke dodatke i saniramo to za 5 minuta, posle pola sata se kupo. Bog je stvoren na 10 metara od mene. Možda on to meni vraća nešto što je, eto, tako bilo. Ali koliko ti u životu znači pesma Živela Srbija? Hoćemo uz nju da se oprostimo. Pa, Radiša Urošević, to je jedan od najviše, koliko vidim, jel da? Najviše mi. Znači, Živela Srbija jeste ovaj aranžer malo previše, nisam toliko hteo da navučem na maršne dije. Pomozi mi isto. Prvo ti kažem, ne znam ko je tu radio. Pa, za Šabana sve radio. Da nije Knežević? Knežević. Pa liči mi, vidiš, ali nisam, zaista nisam pročitao. On je to uradio fenomenalno. Nije mi to ni zamerka. Ali je, ta pesma je mnogo korišćena na skupovima političkim. I tu je ona je pevana u areni. I tu je pojeftinila. I tu je pojeftinila, moraš priznati. Mada je meni pokojni Dragan Stojnić rekao, moli ljude da ovo ne puštaju u željama slušalaca. Bravo. Tako da... tu pesmu izdvajam i dobio sam od kraljevske porodice Davidovu harfu. Ona mi stoji na zidu. I dobio sam kao najbolja pesma o Srbiji do 92. godine od radija 101 Radio Beograda. Tako je.
Nažalost, pokojnog. Ni to više ne postoji. I to je ugašeno. I to su ugašeno. To mi stoji na zidu, pored svih ovih nagrada, Šumadijski sabor, samo još, kako ako ima još... Kako da ne, kako da ne, slobodno ti otvori. Samo jedna sekunda. Što bi se reklo da pokažemo i ono što te ja ne pitah. Pa ti nešto drugo skrati ako... Tako je. Evo, samo da kajem za festival. Šeprkamo po nekim uspomenama. 88. Vreme briši sve tragove, Ilića Vera Nešić. 90. Selo moje dedovno, rekli smo Radiša. Zagrete, cure... Jezda, smo pomešali, čekaj, smo pomešali, a ti imaš dvoje naočare, vidiš? Da, imao ovo sa čim brate. Onda treća nagrada publike, sreo sam Solunca. Živela Srbija, Radio 101, to rekao, subota veče, Moravski Bisovi, tu je moja Šumadija, prvi festival u Valjevu, televizijski, pa onda vratiš, živa bila Moravski Biseri, imamo sreće ti i ja, onda... Što ti sada nije pravo, Zoran Petković pisao tekst, Savo Radosinović. On je osvojio više, 95. Jest. Godine. Savo je tad, jest. Osvojio više jest. Glasova nego Suza. Nego Suza, pa jest. Vrhunska pesma, onda, zaista. Probudi ljubav, Vera Nošić, ti pišeš da sve ugaviš i tako dalje, da sad Zlatni Sabor, može što da ne... Ja, Zorica Minić, moja omiljena pevačica, Zoko, pozdravljamo te. Bila mi je relativno skoro u ovoj emisiji, samo da ti kažem. Jeste. I drago mi je što se malo vratila jedno vreme, ona bila u nekom ovako bunaru, neopravdano bunaru i zapećku, nego pre nego što se rastanemo, pre nego što se bratski izljubimo i zahvalimo na učešću u emisiji, neću da te pitam da li si cepljen, što bi rekla braća Hrvati, ali primećujem da si cepljen protiv egoizma, s obzirom na veličinu, dozvoli da ti čestitam. Hvala i jesam cepljen. Hvala ti. Jesam, ja. Živ mi bio, pa se vidimo što pre u nekim mojim budućim emisijama. Hvala. Ovo je bilo zaista prelepo veče koje ću dugo pamatiti, verujem. Verujem mi da. I mene. Živ mi bio. Ja jako retko... Učinio si mi zaista veliku čast. Da, da. Ja jako retko pristajem... Jer mi je ipak to malo i putovanje, malo mi je to stresno, ali tvoja emisija je takva emisija koja se ne odbije. Maestro Mirko Glišić, za sam kraj živela Srbija. Živ ti meni bio. Pozdrav svima, poštovani prijatelji. Pozdrav publici i svima, i moje familije. Pesma kao lek. Pesma kao lek. Zaborav sve leči, a pesma je najlepši način zaborava, jer u pesmi se čovek seća samo onoga što voli. Autor i voditelj emisije Goran Milošević. A ja sam tu, dragi prijatelji, da vam pesme skromno najavim, preporučim i pre svega na zdravlje prepišem. Pesma kao lek.